Poslovnik, Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući gospodin Arsenoviću, poštovani predstavnici državnog organa zaštitnih građana, smatram, poštovani predsedavajući, da ste upravo povredili član 103 Poslovnika Narodne skupštine, kojim se reguliše kršenje Poslovnika Narodne skupštine. Kako ste to uradili? Tako, poštovani predsedavajući, što niste reagovali kada je gospodin Babić u malopređašnjem govoru iskoristio 2 minuta da pominje i mog dedu, i moju baku, i moje pretke, sa nekim razmišljanjem o tome da su neki moji preci možda bili članovi Saveza komunista, Komunističke partije. Poštovani predsedavajući, na osnovu poslovnika naše Narodne skupštine nije dozvoljeno da narodni poslanici koriste takve informacije da govore o nečijim precima oko nekih sumnji i u ovo i ono, jer se time vređa dostojanstvo Narodne skupštine. Druga stvar, kako ste povredili poslovnik, poštovani predsedavajući, član 103. Vi stalno komentarišete moje izlaganje tako što tvrdite da ja zloupotrebljavam poslovnik Narodne skupštine. Pa ja sam jedan od retkih poslanika ovde koji se uvek u svakoj sekundi vremena koje koristi da diskutuje drži tačaka dnevnog reda naše sednice Narodne skupštine. I treća stvar, poštovani predsedavajući, gospodin Babić je meni zamerio, a vi ga niste prekinuli, kada sam rekao naprednjačka većina. Ja ne smatram da je to nešto uvredljivo. Kaže se naprednjaci. Za neke se govorilo demokrate. Zašto bi to? Uopšte ne shvatam šta je tu uvredljivo, gospodo. Pa ne verujem da se jedan poslanik napredne stranke uvredio kada je čuo naprednjak. Pa valjda se poslanici napredne stranke ponose time što su naprednjaci i što nisu više radikali. Hvala vam.